svima, vi gledate novi video. Ovog puta radimo istina ili izazov, tako da ja ću prvi da pitam Stefana, istina ili izazov? Istina. Da li si zaljubljen? Što baš to? Pa što da? Pa ja si, nema tako da smiješ, inače to je David, nismo da rekli, ali, to je Dragan, ali ajde. Pogaš da ne? Ne. Dobro, sad će Stefana pita, ali on neće da snima, pošto ne znam da snima. Da. Idemo dalje. Dakle, istina ili izazov? Istina. Svi istine, niko neće da radi ništa. To je istina. Istina. A veruješ u Deda Mraza? Ne. On to pita 100 puta. 100 puta. Ajde, Zavide, sad ti. Stefan, istina ili izazov? Izazov. Izazov. Nemo, izazov, kuće, molim te, sad ne mešta. Samo dužno. Gde je ona Rozina i Medvira? Ovo treba mi čas. Vumen. Poljubi Vumen. Gde? U obraz. U obraz. Eto. Oooo. Pa viš da ima devojku. Ne, hodi nam te. Pa vidim Rubikova. Pa vidiš da ima devojku, sad je poljubio. Ajde, sad Stefan pita. Daj mi kameru. Ne možem ti, ne zasnim. Delo. Izazov. Izazov? Da. Može, izazov. Dobro, ali izazov će da bude. Da. Odavde. Dobro. Pipneš 100. Naprimjer, predvižiš se najviše što možeš. Davide, sve gdje je 100, malo sam po mene, znači benče. I Stefane, ti se po meni. Znači, tu je 100. Tu je 100. Odavde, ja. Ovako. Ne odakle, najviše se približiš. A ja ću pomoći. Pa neću, najviše, neću pređemo, evo. Sa tiš. Do. Pipno. Oj, dobro. Što onda pokažem šta je ovo, vi se pitate gdje smo. Da, kući za kući, idi pokažem. Kućica. Kao što vidite gore, krenu to sprat. Ovo su vi. Tu je ovo kamera, tu ali brebu čašku. Ajde, idemo ljudi moji, ulazimo opet. Tu smo svi. Evo ga čovjek. Ali uglavnom, evo polomiće krevet kako skače. Ja ću sada pitam, Davide, želiš li istinu? Nisam ga ni pitan, dobro. Može izazov da uradiš minimalno, ajde, 5 trabušnjaka, znači ja te držim ovako za noge i, ajde, polako. Stefan, ti još stani tu da ću greneš, pošto je vladno napolju. Lagi tuki, ja ću da ti sedem na noge. Evo, držit ću ti. Ovako ću da ti ljudi sjeo samo na noge. Aaaa, kako je neprijetno. 1. Ruki iza glave. 2, pa da, savio je. 3. Držim. 4, držim. Ajde. 5. Gotovo. Ne, 7. Još dva. 6, i bre, ima da pukne čovjek povuči noge. 7, jedva uradi čovjek. Idemo mi nazad, vraćamo se ljudi moji. Op, tu smo mi. Šta će, ajde ulazim. Uglavnom, ljudi moji, ovo je jako zanimljiva kućica koju smo napravili, tako da, mi, ovaj kanal je bukvalno za kućice. Pravili smo kućice koliko hoćete. Sad David pita, hajde evo ti malo kamera, kad toliko voliš da poljubiš tu kameru, kad je voliš toliko. Ajde, piti. Stefane. Šta? Stefane, Veljko! Stefane, istina ili izazov? Izazov. Dobro. Izazov. Gledi gdje snimaš. Gleda, izazov. Moraš uradit 10 kolekova. Dobro. Ajde, 5. Ovo! Ajde. Si ne drga? Ja ću sam nas rušiti ovaj zbog. Nije, mora si spuštaj do kraja. A dobro da. Do pola. Ja ću da ga idemo dalje ljudi. A ovo nije pravilo, ajde. Idemo iz početka, ajde da snimam. Ajde. 1. Dobro. 2. 3. 4. Da sedi uno njega. To je to, ne treba. 5. Možete odlučiti s ove strane? Ili samo ovako da proletite? Jo, ljudi, inače on i nešto tu radi u svojim kućama. Ja ga gurnem, on se smije. Zato što vidite, učinu ovako za noge i gurnem ga, on se smije. Idemo dalje. Sada Stefan priča. Ajde, Stefan. Veno, molim. Istina ili izazov, šta biraš? Hoću da jedan izazov uradim. Ajde, daj. Ne, Davide, snimaj. Kuja? Kuj ti? Samo nastavi sad. Izazov će da bude. Uradi kokoši i pes.
Uradi kokošji ples. Kako da, kako da, da, da. E, dobro, ajde. Uradi skibidi toles. Ne, ovako, ovako. Kako, ajde, ajde me, ajde. Stani igre čas da stajno. Ajde me, ajde. Beži, beži. Znači, ovo je kako. Čurka. Da, po sobu, stanoć, inače. A nisi uradio, bre. Pa ne znam, glumišem čurku, eto, toliko. Kako, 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 da. A, bali telefon, bre, da vidi, bre. Čur. Joj, bože, se čuj. E sad, sad ja pitam, Davide, istina ili izazov? Istina. Ali istina ili izazov? Izazov. Ne dećeš, pa nisi ti rekao da izlaziš. Pa mora skinem duk s vrčinom. Ja, ajde, ovako, ja ću da mu kažem jedan izazov, da uradi, šta da uradi, šta da uradi, šta da uradi. Šta? Može da uradi. Vidi ga kaki je. Ali sluši ćeš zide, alo bre, koliko ćeš put da beži tamo. Izazov ti je... Izazov ti je da, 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 da. Da, da. Da, ideš za 60, znači za 10 sekundi do kuhinje. A ne, sam u sobi radimo. Do kuhinje. A ide neko sa mnom. Ne ide, nećemo, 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 idemo ovako. Dođi gore, dođi ovamo. Vraći se komšinica. Neće komšinica. Evo ide. Vidite? Ovo ćemo da prospemo. Evo ti. I sada ti imaš pravo ove tri olovke. Beži. Da? Evo ti. Ne, ovo ćemo da stavimo ovamo. Beži malo sada tamo dalje se. Da. Ako da. Ubaciš ovaj put, moraju svi da se subscribe-uju. Dobro, to je bilo pošteno. Ako ubaciš ovaj put, ali sad lijepo baci, znači ovako pak ubaciš. Ali dalje se, dalje se, dalje se. Stani, uradiš 10 čučnjeva. Čučnjeva? Da. Ako dam. Ako daš, ako promašiš, uradiš. Ajde, ajde pet, ajde pet skratić. Ajde, imaš tu u stvari pokušaj, sim. Stefane, što nisu čušnjeve? To su sklekovi, ajde. Jedan, dva, a ne polu, nego sve. Eti, dosta. Ja, ajde. Idemo sljedeći stvar, ako ubaciš, ako sad ubaciš, lajkujte svi video. Nije, ja sam ovako samo stavio da bi bacio. Tako da dobro, lajkujte, subscribeujte se. Sada da dobijete kubaci. Stefan mora da uradi 10 čučnjeva. Ne, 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 lepo, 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 ajde, lepo. S jednom, ne treba ti više dve. Ništa. Ajde, probaj s tom. Ništa, ništa. Sve jedno, samo biti još jedna. Da, ovo je metin. Ajde, ne, ništa, to je to. Da. Već ti imamo 8 minuti i 10 sekundi, tako da... Još jedna izazov, da će David, idemo mi u kuticu. Ovo, ne, brate. Stefane. Inače, ljudi, naš kanal je stvore za kutice. Ulazi. A ovri. Ajde. Morali smo spust kameru. Ajde. Ajde, se krenje nešto jako dobro. Ona bi mene... Istina je izazov. Kome? Dogovorite svi kome ću, ajde. Šta mi da znamo? Ajde, ajde, dogovorite svi. Ajde, živre, fuj, još ti smrli za usta. Sebi smo. Ajde, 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 ajde. Veljko, pa ne. Nemoj. Stefane. Ajde sad izazov za kraj. Debe. Izazov. Ajde. Nemoj nešto teško, ali da bude fancy. Izazov. Idi pozdravi površinicu. Kako? Ajde. Čekaj, stani, ajde. Ajde, ne, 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 ne. Moraš... Znao ja šta ću. Stani, uzet ovog... Međida. Međi, međi. Međida. Tu je međid. Nani. Nani, nani. I? Šta ću ja od... I moraš Nanija poljubit. Usta. Ajde. E, gdje ti hoćeš? Najbolje. Ajde, u čelo ga poljubi. Ljubi ga u čelo. To je noga, Stefane, dobro, glavno, ajde, daj mi vamo. I to je to, ljudi. Nije još to, nije još to. To je to, ljudi, od ovog videa, kao što ste mogli da vidite. Da, znači, svi da vidimo se. Ćao!